stvari. Pa što stvari, majmune, da ne prijeve? Nema, šuši. No, rekao, izdjel se broj, da ga da vidim. Ja, ideo ga za minut. Znači, da ga lopu. Ne znam kako je progutao bloger, da je se stavio. Kako kisi, pa... Odmah još je tri stupanje. Pa jebo maj. Tu ti bugne ga reši. Nije, ovo nije. Bro, kako je uzak? Došlo na... Zabacimo. Hajde dole tuža, Peri. Da? Što? Ne da onaj. Ajde, ode na zlaku, nije tako. Ime su. Čereno dan. Šta da, iti, šta da? Ajde, bičarke! Šta je? Žal,